Sad kad ulaziš kod nas, zapravo dolaziš u atelje jedno 3, 4, 5 umetnika odjednom. Ali pošto ja ovde živim, onda ja to smatram kao samo je moje. Svi drugi rentaju. Pričaj. Welcome. Pa evo, ovo je zapravo atelje mog oca u kom sam ja počela da radim i u kom i dalje najveće stvari radim. I u nekom trenutku smo se mi po dogovoru složili da kao malo to adaptiramo i sad je to i radni i životni prostor, ali je radni deo odvojen. Umeđu vremenu sam tamo okupirala jednu prostoriju koja je bila spoljna, ali sam je kao sredila, tako da je tamo ono što je moje samo. Radim uveče, obično preko dana, ujutru kada mi nismo tu radi. Evo, ovo je moja jazbina, ali relativno skoro je adaptirano tako da zapravo mogu ovde da radim i baš sam srećna što sad imam taj svoj kutak. Spoljna neka terasa je bila pod istim krovom, isti deo zgrade, ali kad smo shvatili da nam je taj prostor neiskorišćen, smo ovde to sredili. Ovaj mi je ključni jer na njemu zapravo konstantno mora da mi bude nekako slobodno jer su na njemu aktuelne stvari, ali ne mogu sad u celosti da sagledam sve to, tako da često izlazim napolje kako to radim. Inače, vredi spomenuti da je Mina i kraljica fototransfera. Sve što znamo i zahvaljujući za tvojih istraživanja. Jao, i hvala. To je bilo, kako da kažem, zahvaljujući mnogim ljudima je taj doktorski napisan, tako da... Sad zvanični govor kao zahvaljenje. Da. I mamu i tatu. Ne, i mamu i tatu. Taj fototransfer, koliko god da je interesantan, on bude često i slepa ulica, jer mislim imam po fiokama, pa ću ti pokazati radove te prve transfere koji su iz delova i ono što je mene intrigiralo u tome svemu i kako sam ja počela time da se bavim jeste uopšte ta ideja o fotografiji koja je uvek neka referenca, nešto prošlo, završeno i ti prema tome odmah imaš neko poštovanje. Ponavljanjem toga iznova ti u stvari, ako nemaš neke crtačke intervencije, ako nemaš neke intervencije u materijalu, to može da bude i bezlično prilično. Možda si primetila, ali kad je bila ova izložba u Kuli, ja sve te radove recikliram. Sad u Kuli sam ja njih poređala u drugom rasporedu i oni su davali neku drugu sliku, segmentirano neka onako sećanja, kao to je bila ideja. I onda to kolažiranje tih papira je, mislim, iz toga je nastala jedna serija koju sam zvala Pisma, jer ne piše ništa. Logično. Evo ovde viri jedan prozor. To je nešto što sam, kuća mi je puna šuta, sve je puno šuta i ovre koje ja pokušavam da napravim fototransfer na svim tim kao objektima. Dobijam tu ideju da u stvari eto takvu koroni sa tom izolacijom gde ti ne možeš da mrdneš. Ja štampam na tim objektima, prozorima, vratima i tako dalje, neki kao te svetove koje bih volela da vidim zapravo kada otvorim prozor ili vrat. Znaš šta mi je važnije od prese, na primjer? Dobila sam alat od nekog čoveka. Ljudi ne znaju kako se fototransfer koristi. Pa evo to, sve ovo na ovim objektima je akrilni transfer, to je transfer akrilnim medijumom na nekoj čvrstoj podlozi. I sad, obična fotokopija crno-bela se zalepi akrilnim medijumom. I kada se to osuši, kvasimo onaj papir sa zadnje strane i on polako počinje da se ljušti i sve što ostaje na podlozi je boja. Kad su veliki formati. To je rešenje. Još onako od fakulteta pa kao do danas nisam se nikada fizičkim prostorom nekako ograničavala. Zamisao o nekom radu je uvijek išla dalje od prostora kojim raspolažem. Ako sam zamislila da uradim nešto veliko, ja to radim napolju. Ako se ograničiš na taj prostor nekog stola, teško da ćeš napraviti nešto monumentalnije. To je isto
bitna stvar koju tek eto poslednjih godina otkrivam koliko je u stvari važno da ti zapravo budeš u toj galeriji gde praviš izložbu i da tamo na licu mesta smisliš šta i kako. Skoro sam postala docent, evo, pre neki mesec. I imam utisak kao da mi piše na čelu nešto kao... Dođite. Ne dođite mi, nego bežite. Ono što često kao pričam kad eto odem sa ovim nekim, sa timom u ove promocije fakultete, kad pričam o tome zašto ti uopšte da odabereš fakultet likovnih umetnosti, mislim da je neprocenjivo to neko znanje, isticanje neke sposobnosti da kreativno reaguješ na različite prilike. I mislim da ljudi koji završe neki umetnički fakultet mogu dobro da se snađu u raznim oblastima. I scena bila ovakva ili onakva, mislim da je scena odlična, samo što nije prepoznata od strane nekih koji bi to mogli da nekako podrže finansijski i tako dalje. Eto, ako se baviš umetnošću, ti ćeš istovremeno da se baviš jako velikim brojem oblasti. Za sve to je potrebno vrlo podrobno istraživanje. Ako se eto time baviš, ti prosto imaš priliku da konstantno nešto novo učiš. I možda da počneš od toga da se dopadne tebi, a ne da ideš na to da se dopadne drugima. Originalnost jeste potiče valjda iz neke svesti o sebi, od želje da izvučeš nešto novo iz sebe na osnovu sadržaja koje si prikupio.